I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli na novi video i kao što vidite po zanosu klipa, da ljudi moji, danas ću da doniram, to jest ja kasnije, trenutno je uveče, to jest veče, tako da danas ću streamovati, što pričam ja, danas ću donirati jednim streamerima, doduše našao sam baš sam razotivio ovih 10-15 minuta, stvarno je dobar lik, tako da ću samo njemu doniram u ovom videu. Kako se zove? Jebi ga, trenutno imam samo 1280, tako da nisam mogu više čekati da skupim, iskreno me mrzelo. Tako da danas ću donirati ovom liku 1200 mana, ili 1200 mana, ne znam ni ja, kako se zove broj, ne znam, čekaj da pogledam. 1200 mana, tako da ću mu donirati. I sve to, meni ne trebaju mane, skupio sam iskreno za Guho ili za Ultraplex najviše, ali mogu i ovom liku doniram, šta će njima, imaju 10 puta više nego on, tako da ajde idemo sa prvom donacijom. Prva donacija će odmah biti od čujete glas. Eki, Može Meki za snajper. ja ne verujem Eki. Evo ovako malo da ga čujete. Za snajper. Znači A? počet ću, odmah ću Meka pesu za da puknem. snajper. Nemam ništa. Samo 40. Daj malo, nemam ništa. Ajde. Hvala. Čemu reakciju. Aj malo da letimo s autom, čekaj. Nemoj. Ajde. Đapela, hvala brate na pesu manice. Gledaj. Što to radi? A da, zanimljivo. Kako ti može biti zanimljivo uništavat benzinsku? Pa, lepo. Čemu napišeš što? Kad sam hejter. Uradio sam challenge. Ok ljudi, onaj prošli lik nije hteo manu, ne znam iz kog razloga nije hteo danas, ali sam našao ovog drugog lika i njega sam gotivio, ja svakog drugog lika goti na ovom trovu, jer se stvarno liku i trudi sve to, tako da ako ne, ostavit ću, znači dole znači ostavit ću samo link dole u opisu, tako da možete da ga zapratite, gledajte, dobre lika majke mi. Ako ste dobri, hoćete igrati sa vama arenu, a ako ne, onda možete igrati zajedno, ne znam ni ja. Kako se zove, evo ga, It's Acke. Donirat ću mu, pošto sam kod onog lika 500, da. Kod ovoga ću 3 od 300 i 1 od 500. Tako da ajde vidimo njegov reaction. Ajde se bacimo onda. Počet ćemo jednom od 100. Bromo, jesi tu? Tu bi trebao. Hvala puno, vrate, na kastu 100 mane Đapela. Idemo ljudi moji, Je tačno meni idemo ljudi moji još jednu trebalo da je od 100, jednu od 500 i onda još jednu od 100. Dobro, zapratite ga svi. Koliko ima? 81. Idemo, Sve ovo, išta. ajde, će da vidi. A, nešto lik pobjegaj. Hvala puno na kastu 2 puta 100 mane, vrate, Đapela. Jedan od 500 i onda još jedan od 100 ljudi moji. Ajme da vidimo. Majke mi gotimo likove koji imaju, koliko ima Ne dva. znam da je ovaj lik mogao sad da pobjegaj. Idemo. Bum. Otišao je van zone, Ajde. lagano, vrate. Moguće. Seri, druže, 500 mane. Hvala puno, Đapela, vrate. Jebote, 500 mane, lik donirao. Šta je ovo? No. Hvala puno, brate. Se vrako da sam donirao, ne znam nije šta tako sustivamo da ne. A idemo vamo da ga nađemo. Evo još jedno od 100 i... Dobijem. Ne seri, ali je lik pao, druže, vidio si na kilometar. Gle ovo, Sve beže. tu je negdje bio pao.
Ej, vaj. GG, skupit ću još, pa ću njemu doniram najvjerovatniji. Ajdemo još ovaj play i onda jebi ga da gasimo. Ajde. Riš. Jebi ga, nemam više. A jebi ga, brate, ali to se zaradi brzo, to znam, brate, samo te treba budeš na live streamu i ne znam, vikli, ono, na dan dobiješ ne znam koliko maksimum, ja mislim maksimum možeš na dan da izvučeš 1000, tako nešto. Dobro, idem da ga pitam ja na A brzinu, hvala puno, brate. da li mu smeta si ako mi objavim dao, na brate. YouTube. Tako da eto, pa se čujemo posle. Ništa ljudi moji, pitao sam ovog lika i nažalost ne može. Bravo, ako gledate nemojte glupi, pusti mi lika. Šalim se, rekao je može, tako da hvala mu puno. Imaćete dole link njegovog Trovo A. Tako da dođite, zapratite ga, dobri lik života, gledajte ga, donirajte mu mane, gledajte mu stream, uživajte, chillujte uz ovaj stream, što najbitnije, ne samo dođeš da, nebitno. Tako ljudi moji, dobro uglavnom, znači ja sam donirao koliko sam imao, vidjeli ste sami da nisam nešto vagao i bilo šta, ovo sam bukvalno 2 dana gledao i sve to, tako da GG. Imao sam koliko, znači ono sam donirao 500, ovo mi sam donirao, čini mi se sad ću da idem 800, 200, 700, 800, da. Čekao sam, trebao sam još ovoliko da čekam. Tako da ono, donirat ću mu ja naknadno posle streama, posle ovog klipa. Tako da eto ljudi moji, kažem opet, imate dole njegov, mislim on neće niko gleda ovaj klip, jebi ga ono. Ali jebi ga ljudi moji, imate sve nam dole njegov link, tako da eto, subscribe se na kanal. I to je to, uživajte, pozdrav.